proizvodimo banjo. Imamo maline, proizvodimo, pravimo domaću hranu, pekmeze, sokove. Čajeve domaće svoje berimo. Muž mi je u penziji, ja ovdje radim svoje ovo. Spučemo grah, nanižem evo bamiju. Sve uradimo ugodno s korisnim. Napravimo i ručak kod kuće. Heklamo, pletemo, vezemo. Donesemo ovo i prodajemo. Bavimo se time, pomalo eto, možete pogledati radove, onako ovu. Cijelu zimu nešto pripremamo za te radove. Heklamo, pletemo, vezimo, tkamo, imam i stan ovaj ručni koji mogu držati ovako na nogama, na krilu i tkamo. Ove su menirčiće, neke prostirkice jednostavno. I time se to bavimo. Ja isključivo se tim bavim. Slabije o poljoprivredom nemam pristupa, nemam fine zemlje da bi mogli se nečim tim baviti. Tako eto. Ovako nešto ovim brdima, ništa posebno, ništa da bi moglo se od tog živjeti. Na pijacu koji oni što su u čarši, kupi sve i donesi i tako eto. Tako se snalazim, ali hvala, drago, malaho, piti dobro. Sve u svemu, mi smo prezadovoljne. Prezadovoljne smo, sretne smo kad nešto prodamo od svojih radova, od svojih proizvoda. Ne znam šta vas još interesuje, imam sinove, jedan je oženjen, ima svoju porodicu, imam jednog mlađeg, on je isto neoženjen, momak je i tako, eto, muža, kuću. Vodim kuću, vodim, eto, pripremim kod kuće i ručak i sve da bi ovdje mogla malo izići, ja i snaha se mijenjamo, eto, tako. Eto, udruženje iz dijaspore, ako je neko zainteresovan da nam pomogne, da sarađuje s nama, mi ćemo za njih raditi, oni za nas. Jednostavno, da jedni za drugi, ko ova organizacija Žena za ženu, poput tog, možemo se aktivirati. Tu je tu.